Vidim je žliza, ko sumo sad, ha? Ti si jedan retard, nenormalni, kakav se rodio nije, čoveče. Can I make us satisfy? Šta ti? Evo izlazi vruća voda, joo. Moje kosti i dalje kao da nosim ove tanke sumo, moram da dobijem to. Dio, što je to stoji? Ajde učuti da se koncentrišem da mogu da pišem. Ajde, dobro, ja ću ali to tuši. Da ti mi je devojčica živa, ja bi ko kraljica, da mi ko kraljica, a nam su ko ne zna. Lepše ti je bilo ono malo pre. Čekaj mi kako ide ta pesma, stani. Only you can make all the world seem bright. Only you can make the darkness bright. Only you and you alone can thrill me like you do. And you fill my heart with love for only you. Pa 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 pa. Ah ah ah. Only you. Checking in text. Can make this change in me. For it's true. You are my destiny. When you hold my hand, I'll understand the magic that you do. Dobro mi legla ovo tuširanje. Ajde, dodaj moju četkicu za zube, pošto tu ne može se zguramo, je. Koja je tvoja boja? Moja gore, žuta. Znaš da ja moju stavljam gore? Da neko slučajno opere moje, znaš koliko sam osetljiv na te stvari. Još jednom da otpevamo zajedno ovo zadnje, baš mi se sviđa. Ali otpevaj onu kvintu, kvartu, šta to beše na kraju. You're my dream come true, my one and only, only. Jebote. Ma, čuti bre. You're my dream come true, my one and only you. One and only you. Ah, nemoj da falširaš. Only you. One and only you. One and only you. Falš! Ti si falš. Kako ćemo da rešimo to da oboje imate kvalitetan san? Da spavamo odvojenim sobama i krevetima. Ali kako ćete vi sa tim da se nosite? Pa razvešću se. Zbog mačaka. Ne. Nego? Nego zbog toga što ti ne možeš da spavaš sa mnom. Mogu ja s tobom, a ne mogu s mačkom. Ne možeš i ja, kad te dodirnem ti se probudiš. Pa ti kad spavaš ne možeš da me dodirneš. Koliko sam primetio, nisi me začarila nešto ovih poslednjih 9 godina. Ne razumem. Šta ja sam začarila? Pa. Ja kad te zagrlim ili kada te pipnem u toku noći, ti se trgneš i probudiš. Ovo je važan segment oko koga mora da se nađe kompromis. Apsolutno se slažem. Ne znam da li ste svesni koliko se ljudi razvede zbog problema oko zajedničkog spavanja. You're my dream come true, my one and only you. One and only you. Navežba će to. Pa nisi sad bio loš? Pa nije, loš je, falš je bilo, malo navijaš. Nije, nije. Hoćeš da navijaš sad pa da sutra ustajemo ili... Evo. E, gledaj što sam navežbala novu tehniku pakovanja. Gledaj sad ovo. Gledaj, ovo će da te oduševi. Ajde da vidim. Ovako. Pa ovako.
pa ovako, pa ovako, pa ovako. Taram! Glupost. Pa tebi je sve glupost što ja... Pa jebote, i šta kada rasklopiš, to bude izgužbano. Ne, kako je majke ti izgužbano? Pa bude se ovako i savijeno nešto. Ajde ću. Pa farmerice, kad bi mi tako složila, zadavio bi te njima. Pa već sam ti složila. Joj, tako. Nisam farmerice, nego sam ti složila tako. Ja, ostavi svoje polovini, nemoj čekaj, ovdje je polovina. Ej, nemoj me smaraš, više sa tim tvojim, ono, ne mogu da... Hoću ovako da spavam, evo ovako, evo gledaj sad, čekaj. Evo, ovako hoću, pokrijem ovako leđa. Evo, ovako hoću, dođi vam, daj i drugu nogu, evo tako hoću da spavam. Malo lakše, malo pocepat ćeš mi Batmana. Evo ovako, i zašto ja ne mogu ovako da spavam s tobom? Pa kako ja ovako da spavam, šta ti... Pa baš me briga, evo lezi ti na mene, tako da viš da ja mogu tako da spavam. Evo, ajde, lezi. Pa nemoj cijelo da legneš na mene. Nego samo prebaci. Pa ne, jiu-jitsu zahvat, jebate, pa praviš mi... Pa to mi radiš i taekwondo i jiu-jitsu i... Nisam ti to radila, šta pričaš? Ajde, ispod pokrivača, moram da se pokrijem. Neću da se pokrivam, bre, još odmizu. Ne mogu tako, doći će Mrki posle da legne ovde i smetaće ti, ajde. Neće mi ovde Mrki leći večeras, ovo je moja polovina kreveta, ne dirajte i moju polovinu kreveta. Viš tamo ovu liniju od komode, viš tamo? Viš liniju? Možda zamisliš sad ovde ovako, zamišljena linija ovako. Nemoj ovde da neko prešao granicu. A nemoj, molim ti, znaš da ne volim to. Ne mogu nikad da spavam, jebo te postavljati. Šta si, Vaks? Moće odigram šah ko sam svet normalno novo dobro. Čekaj, samo te pitam, koliko puta smo se dogovorili da nećemo telefonu... Ali moram da navijem sat, moram da upalim mala... Ne moraš, može sat da nam zvoni iz dnevne sobe, nije nikako... Pa neću ga čuti. Moram da uključim aplikaciju za... Telefon napolje. Ajde, ja moj telefon nikad ne nosim u spavaću sobu. Ajde, dedeć. Ajde, večer ću ga ovde skloniti pa ću... Ali tako pričaš već dve godine. Pa nije. Jeste. Dve i po ljubavi. E, dobro, aj ovako, ja ću čitat. Jebote, sklona si mi knjigu o simboli i snovito. Ja ti znam. Zadavit ćete meke. Hoćeš da zatvaram vrata? Ajde večeras da ne zatvaramo vrata, sutra ćemo zatvaramo vrata da mačke ne ulaze. A zašto uvijek krećemo? Prvi dan bude sa ne, a ne sa... Po mome. Po tvome. Pa jedan dan po mome. A što ne može po mome? Pa ja sam starija. I mora po mome da bude. Ti si za života naspavala, ja još uvijek nisam. A to je zato što si ti nenormalan. Nije nego zato što... Pa da, nenormalno sam ti dopuštam da me gnjaviš. Tebi i mačka. Pa ko će da te gnjave? Niko. A ćemo da spavamo? Čekaj. Poljubi me lako noć. Ja da ne bih imao pricak, meni je potrebno da spavam normalno. Dobro, slažem. U komadu. Pa ne mogu spavam, ko nema mačke dve, ko je tu, volim te mačke, zatvorim vrata od spavaju sobe. Ne, moram Mrki moj tu da spava, jebote, da kupimo i neke bre evokse i nekog medveda i dva patuljka bre kao poslugu da spavaju s nama u krevetu, čoveče. Znači sve je u fazonu, u rašu radi ono, pricak. Meni trebaju neke druge stvari da se tu dešavaju onako kako meni... Ti kad možeš da spavaš, ti ne spavaš, držiš telefon ispod glave... Čuvajte, molim te, ja sam pričao, ti držiš makelu i ne mogu ništa da kažem. Kad spavam, volim ovako da spavam, da se razmagnetišem, da me ništa ne dira. A ona bi i ona da me zajače i da mačak Mrki između legne. To uključuje i mene. Pa ne bi ništa da me dira, bre, dok spavam. Spavam ko zec, neko me tako ne se odmah probudi. Šta vas toliko remeti onda u zajedničkom životu? Možda ja, možda je alergičan na mene. Nije, nego treba mi samo vreme, odnosno, pa to, vreme i mesto gde sam na neki način sam. Zašto mi to bilo dok spavam? Zato što ne možemo da spavamo u istom krevetu. Možemo mi da spavamo u istom krevetu. Neću da spavam sa nekim s kim se ne pipam dok spavam. Pa zašto moraš da se pipaš dok spavaš? Zato što je to... Pipaš se valjda u toku dana dok si budna. No. Hoću da te zagrlim i hoću da delim se... Ama, ali to filmsko spanje pa se ušinem u vratu, brate. Daj bre, zajebi stvar. Šta kao, spavaš mi na ramenu, utrne mi ruka, posle ono treba mi dva sata da se vrati krv. Čekaj, samo te pitam, da li je ovaj razgovor uvod u to da ćemo uskoro da spavamo u različitim sobama? Ne, nego spavaj normalno na leđima ko ja. Ja ne poznajem muškarca koji voli da spava zagrlja noću s nekim. Pa nemoguće je.
Pa neću se pokrenuti. Aj, molim te. Ajde, molim te. Ma. Ajde. I kreni se na bok, treseš nogom sve vreme. Ajde, sad ću, ja ti se pravo. Možemo ti se staviti jebeno televizor. A gdje što uopće? Ja ne mogu da zaspijem, jer imaš brate nogu sve vreme. Kako ono kada? Molim? Ko da je nogu? A ti, brate, drmaš sve vreme. Možda sam svirao bubnjeva. Pa ne znam šta si radio. Kako vi to vidite? Pa eto, kao potpuno udaljavanje, hladnoću, gubljenje bliskosti, gubljenje... Za mene je ta vrsta rituala zajedničkog spavanja izuzetno važna. Ne moram ja njega da jašem ili da ga grlim, ali da makar da nam se stopala dodirnu. I meni, recimo, smeta kada smo negde na odmoru i kada imamo ogroman krevet gde on legne na jedvilicu i ne pipne, ne dodirne me celu noć. Mene to užasava. A šta to za vas znači? Kako to tumači? To znači... Ono mi da je diram i dok spava, ne treba je mesečar jebati. Ne, to znači da njemu smeta bliskost, da njemu smeta moje prisustvo. A to ti tako čitaš? Ja, ti si genijalna osoba, brate. Žena je mene pitala da li je žena... Ti si to čitala, bre, ti normalno, bre. Žena je mene pitala kako ja to doživljavam i shvatam. Jel mogu ja da dam odgovor? Ti si pre ludesko spa. Dobro su mi došli da imati, možda ti izleđemo. Jeste popili jutro slek za priču? Nisam. Vidim. Everybody loves a winner. So nobody loved me. Milisa, evo gasi lampu tamo, molim te. Thank you.
Pa kretenčino, nego spavam od tebe, jebote. Ču samo, bre. Gledam ruku veću. Pokri se. Budiš stvarno, bre, šta? Pokri se, pa ti mene budiš. Ko se budi? Pa ti mene budiš, sve vreme drndaš ovako nogom, čovječe, ne mogu zaspijem u tebe. A evo se težak dan, bre, što šta? A boli me dupe što si, a ja nisam imala težak dan. Ne bi je boli. Pa sad da vidiš kako to. Znam da ima. A znate kako to izgleda kad on legne? On legne ovako i znači leži ili ovako i to je jedini način da saspi. I tu ništa, tu ne sme da ga pipne. Ako ga ja malo pipnem, onda to nastaje paka, onda se budi. Ali, mačke mu smetaju i sve to mu smeta, ali nema nikakav problem da se iz dubokog sna probudi i ovako. Znači ovo da je pički. I onda navali na mene. Uđe u telefon u sred noći i onda mu je mačka kriva za to što ne spava. A nije... Mačka me probudi, znate šta radi? Znači, namerno se zaleti, mačka se između 3 i 5 ujutru igra. Koliko nađeš komada, dlake, krzna što jedne druge kidaju ujutru? E, da li nalaziš ujutru? Mačke sa mnom lepo spavaju. Pitao sam ti, postavio sam ti pitanje, ne, da li se ne. Krljaju mačke? Krljaju se, da li krljaju preko noći? Krljaju se noću. Znači, ti ne znaš jer ti spavaš ovako. Zavete. Mati, ko ćeo želje? Nemoj da me budiš. A ko te budi, bre, mi šta radiš? Nemoj da me budiš. Emoče, ti u snu vežbaš brazilsku džiu-džicu, šta radiš ti? E, sad si me probudio. A, Bogu, hvala sam te probudio, pa udavila bi me u snu, bre. Sad si me probudio, sad neću zaspati do sutra. A šta je zaspati? Tu hrčeš, bre, spavaš, boli te pička, bre. Ja hrčeš tu, dišeš mi za vrat, jebote gulicane. Dišeš, bre, ko slon, ovako. Ajde, bre, ne seri, izlazi tu, spavim. Jebote, stegla si mi jaja, si mi nabila do grla, bre, jebote, pa ne mogu tako, bre, sad će... Ajde. Eto, smetac je mačka, smetam si ja. Ajde, prebaci na svoju stranu kreveta, imaš... Smetam. Ispuštaju liniju, volim te. Evo ti jastuk još jedan, pa grli njega. Evo te, evo te. Kako si grub tako, evo te. Ajde, šta dira je, bebe. Macvrki. Dođi, skajka, dođi ti. Nemoj da zoveš mački slučaj. Mjau! Pa ostavi je, pusti je, došla je kod te mačka, te leči. Ma ne leči me, bre, mačka. Od tebe ništa ne leči. Pa leči sam sebe, pa ne... Bo, si se izlečio, bati se, od kako te znam, znači sve moguće bolesti si imao. Od kako te znaš, me forsiraš da spavam, bre, u grupnom nekom vidu, jebote. Thank you.
Doći, majstor. Sad ću ovdje kod mama, skajlje. Eću. Doći kod mama, lezi, doći. Pusti me, ne brini. Gde ćeš ti? Tu do dnevne sobe, doći ću brzo.